Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Dragi gurmani, izuzetno sam ponosan što mogu sve vas da povedem u još jednu specijalnu emisiju, ali ova je još specijalnija od prošlih. Sigurno se sećate našeg prethodnog samita nesvrstanih kod Mireta Kovačevića u Irigu, gde su se okupili svi najveći ugostitelji sa prostora Jugoslavije. Sad se okupljamo ponovo, ali ne u Ravnom Sremu, već brdovitom Zlatiboru, sa legendom Nebojšom Nešom Šopalovićem. Nemamo vremena za gubljenje, već odmah idemo u lov na pršutu kod pršutane Aćim i Mesa Šopalović. Dočekujemo goste na pravi način, a ja imam blizak susret sa našim rogatim prijateljima. Zdravo, gurmani. Evo jedna priča pre nego što uđem u kafanu. Znate da gurman bez kafane ne može. Svi dogovori koji se naprave u restoranu, u kafani, imaju izgovor kao pa ne važe dogovore pa u kafani. Međutim, kod pravih gurmana, kod pravih ljudi, kada se nešto dogovori u kafani, to je tvrdo ko stena granitna. Takav je i moj današnji domaćin, Nebojša Šopalović. Ako se sećate, on je obećao, kad smo bili kod Mireta Kovačevića u Irigu, da drugi skup nesvrstanih, pod znacima navoda, skup svih ugostitelja iz bivše SFRJ, će biti kod njega na Zlatiboru. Pa, ja sam zato ovde i čovjek je održao reč. Idem kod mog prijatelja. Nešu Šopalovića ne moram posebno da predstavljam. Veliki je ugostitelj koji se prihvatio velikog zadatka. Sokole! Sokole moj. Gde si, jesi mi dobro? Bolje te našao. Dobar si. Ispunio si ono što je obećanje. Vidi, sve što se dogovori u kafani, to je ko stena zakucano. Neša je veliki lovac, kao što se vidi po ovim zidovima. Ali danas će mu pomagati u jednoj drugačijoj vrsti lova. Ja i Mire Kovačević smo u martu mesecu došli na ovu ideju da napravimo druženje naših prijatelja ugostitelja, ljubitelja dobre hrane i lepog pića, vina, rakija i ostalih stvari koje se koriste kod nas u ugostiteljskim objektima. I tako, ono što mogu reći, ponosan sam na ovo druženje. Uspeli smo jednu veliku stvar, napravili smo jedno neinteresno društvo gde naše udruženje nema ni akt o osnivanju, nema ni broj tekućeg rada, ni člansku kartu, ni članarinu, nego jednostavno se poštujemo, volimo i cenimo svi u toj našoj branši ugostiteljstva i evo, Bogu hvala, danas smo rešili drugi put tu da se podružimo kod mene. Ovdje sam došao zbog mog velikog prijatelja, Nebojšu Šopalovića, a on je veliki gurman, dobar domaćin i poznaje mnogo takvih ljudi. I stvarno ovo će biti skup izuzetnih ugostitelja i gurmana. Nemamo vremena za gubljenje. Gosti stižu svakog trenutka. Pramenka, to je čuvena pramenka. Znači, gurmani, danas se jede samo sve ovdje iz ovog kraja. Znači, nema ništa da se dolazi iz Pirota, iz nekog drugog kraja. Samo autohtono ovdje, region Zlatibor. Naravno. Nebojša je veliki lovac, ali ja sam sa njim krenuo u lov na pršute, zlatiborske. 8 stvari utječu da bi dobili pršut i kvalitetan. Hrana svinje, utovar, transport, istovar, odmor, klanje, iskrvavljenje i raslađivanje. Jedan promašaj od ovih 8 nabrojanih stvari, gubite pršut.
Pršut Ana Aćim od 1989. godine spaja najbolje od dva sveta, dalmatinski pršut na zlatiborski način. Malo teretana. Gurmani, mora skine masku, kažem nešto. Za zdrav život mora se rade vežbe. Znači, uvek morate da vodite računa, da radite neke vežbe da jedete. Koje vežbe ima? Drugi osim da jedemo. Ovdje kad si ovako. Evo, pogledajte. Koje je zadovoljstvo. Pršut Ana Aćim. To vam je deo Dalmacije prenešen na Zlatibor. Ali čovjek je ovdje 25 godina. Možda i više, ne znam. I sada pravi trenutno zlatiborski pršut. I stvarno nema veze sa dalmatinskim. Možda i bolji. Koja je ovo rakija? Travarica. Koliko ima trava ovdje? 33. 33. Sitna slova. Sokolo, ti si ovdje lokalni, molim te, ne zameri. Pročitaj šta ima našim gurmanima. Znači ovako, domaća travarica, rakija dobijena na tradicionalan način, proizvedena pečenjem grožđa i dodavanjem pažljivo probranih aromatskih trava, sastav, sedev, podbela, zova, jagorčevina, list, šjagode, petrovac, 3 nane, milodu, hajdučka, bela je žuta, matričnjak, podubica, pinko, pelin, bosiljak. Da ti kažem, neki, dok ovo sve pročita, gosti će i da dođu i da zaista žuri. Ali imam jedan predlog, sljedeći put, kad budemo došli, uzet ćemo ovu flašu rakije i dok ne naučimo na pamet svaku travku, mi ćemo da pijemo rakiju. To će potre, ali ti ideja fenomenalna. Kod Aćima nema samo pršuta, već i vrhunske rakije. Ova Aćimova travarica od 33 travke, pa malo li je. Kažu da Jeger ima negde 18 travki unutra, a ova naša zlatiborska 33. Posle Aćima naša sljedeća destinacija su Mesa Šopalović, gde nas je sačekala divna Milena. Još jedan raj na zemlji, a? Evo ga, tu je. Dobro. Pravi zlatiborci, a? Gde si, Minja, šta radiš, kako si? Ovo su ti bifteci koji smo specijalno dimili za ovu priliku danas. Biftek, juneći, tako? Goveđi, ne juneći. Goveđi. Evo ti. Neki jedan papir, ajde pomaži ti danas, gurmane. Pomaži danas, mi komotamo jedan. Evo, ti će da nas konta drugi. To je dovoljno, znači... To ćeš ti da poneseš. Ja ću neka korist od mene. Idemo dalje, to je to. Hvala puno. Hvala, vidimo se. Sad ideš sa nam. Ajmo. Žurimo. Kod Milje smo pazarili pravi zlatiborski pršut. Ovde u Mačkatu, u ovom restoranu, Vaso je zadužen za pečenje. A pečenje se ovdje radi na tradicionalan način već 4. generaciju. Vaso, sokole moj, bez tebe ne bi bilo vruće jagnjetine koji su simbol zaštitni ovog restorana. Koliko se peče ovo jagna prirodno? Ovo se janje peče 2,5 do 3 sata. Ovo je napred janje, zakolje se, posoli se, stavlja se na vatru. Koliko komada dnevno si obrne ovdje kad je sezona? Pa kad je sezona ide od 10, 15, 20 komada, zavisi kako je dan, sve zavisi od vikenda. Taman kada smo seli da odahnemo od lova na pršute, počeli se pristižu prvi gosti sa svih krajeva Balkana. Jedan od prvih gostiju sa kojima ću pričati je Nešin otac, Blagoje. Čika Blagoje, vi ste Nebojšin otac. Treća generacija u ovoj čuvenoj kući gdje se jedu jagnjići. Ja sam treća, a Nebojša je četvrta. Ovo je četvrta, da. Jer ima neko da je sedao malo duže u kafani? Ima, bilo je tu ljudi koji dođe čovjek naruči 2 kila. Imalo jedno društvo, njih 3 vozača koji su svaki dan jeli pod naruče 5 kila i njih 3 pojeli. A imamo priče, mislim, najbolji su nam gosti koji su na Čigoti. A ovi što mršave tamo? Što mršave. I onda se izgladne na Čigoti i dođu, podsede po jedno 5 sati, kad se kako se kida koje jagnje, oni uzimaju po kilo pečenja. Po kilo, da, kulturno. I tako, pojedu po jedno 4-5 kila i kaže, vrate, i pojedu po jedno 10 princes krofni. Da, veliki. Jeste i to. Na sopstveni rizik otišao sam da bacim pogled na volove koje Neša ima u dvorištu. Sačekali su me sa opasnim pogledima. Hajde vidim. Ovo je nas čudno gleda, jeli? Ovo je. A ovo je bodi, dole? Da. A ja sam mislio ovo je gore, ovo je Miran gore. Ugašen. Je struja ugašala, jeste? Nije palio niko.
bik se uštroji kada počne da bude previše agresivan i pun je onako mišića, jak, puca sve. Međutim, mi smo preuzeli tu nezgodnu odgovornost da ga uštrojimo. Je sad milion načina kako se to radi. Ja sam čuo za jedan, da li je za emisiju, da li nije, ali čisto da kažem. Njega obore na leđa, stave se dve velike prečage, tamo se veže i... Cvetko, pa mi smo prijatelji. Znači, voli cveće. Znači, Ferdinand, to je u stvari Ferdinand, Cvetko Ferdinand. Koliko on ima? Kilogram? 750 kilograma. 750 kilograma. Da. Još jedno pitanje, on kad postane vo, on više ne raste, dobije samo... Dobija samo masu. Dobije samo masu. Da. I zato može da bude tonu i po. Do tonu i po. Do tonu i po. 300, tako. I to je taj, znači da bude ovdje pršut zlatiborski. Da. Od 1,5 m do 2. Da, može. E pa dobro, Cvetko, ja ne znam šta ti kažem. Ali si dobar, lep si, lep si. Volovi su mi veoma simpatični, ali ja njima nisam. Da ne bih završio kao onaj torador iz vica o belim bubrzima, bolje se vratim na proslavu. Gospodin Ivo je iz Crne Gore, tačnije Boke Kotorske, tačnije, još tačnije Lasa Grbaljska. Lasa Grbaljska. Jesam sve pogodio, jesam. Sve. Ovdje ste jedan od najiskusnijih članova ove divne manifestacije. Restoran se zove Šebelj, tako? Šebelj. Zašto Šebelj? Ajde malo nešto o vašem restoranu. Taj Šebelj se nazvao zato što je tu po predanju bio neka grad Šebelj u to mjesto i to je, mislim, tako sam došao do tog zaključka. Stari naziv pa... Da bi to bio taj stari naziv interesantan za ljude i za prolaznike. Kao Risan Rizon ili, na primjer, Budva. Kao što je, na primjer, Risan se zvao Teute ili Budva, Budingrad. Znači, to iz tog perioda i u tom smislu je to tako dobilo naziv. To je bilo dosta poodavno, 1983. godine, poslije potresa, koji je bilo u Crnoj Gori. Počeo sam da radim i bitišem, moj sin je uglavnom sada glavni, ja sam mu savjetnik samo. To je najteže biti. To je malo isto teško, da. To. Dok se gosti komote, ušuljaću se u kuhinju da vidim šta radi. Šef kuhinje Žarko, moj prijatelj, novi veliki prijatelj, alfa i omega kuhinje. Znači, sva hrana koja izađe dole do ove drage goste, ovaj mladić ovdje radi. Kojim tempom, kojim redom idemo? Šta ide prvi tanjir? Sad ćemo prvo da krenemo od predjela. Predjela. Goveđi ramstek. U stvari, to je zlatiborski pršut. Zlatiborska pršut, jeste. A ovo je, jer ovo... To je ovčija pršuta. Gurmani, ovčija pršuta. Delikates na delikatesima. Od buta. Od buta. Ovo je samo za prave gurmane, ali samo za prave. Kojim redom ovdje? Nastavak. Nastavljamo. Kad vidim s kojom ljubavlju se kuvari bave ovim poslom, nema brige za ovaj samit. Gurmani, zlatiborska predjelo zakuska ili prvi titanjir. Sve ste vidjeli. Ramstek, ovčiji od buta sušeno meso, paprike punjene sa urnebesom, crvenim i belim, domaća kobasica koja se ovdje pravi i mladi kajmak ovog gore perču. Restoran je prostran, veliki, ima puno mesta, a kuhinja je taman po meri, znači ogromna, ali svako zna šta radi. Žare, moj prijatelj, novi veliki prijatelj, je šef te kuhinje i sve piše na papiru. Kažu da je u avgustu najveći problem, jer ne mogu da nađu mesto, a oni izbacuju puno porcija dobre hrane. Moj sljedeći sagovornik je Tihomir Miletić Tač, gazda prestižnog restorana Tač iz Zagreba, koji je dospeo na čuvenu Mišlinovu listu. Gospodin Tihomir Miletić je došao da uveliča ovo slavlje. On je veoma poznata ličnost u Zagrebu, ima svoj još čuveniji restoran koji traje već nekih 25 godina, a pre toga još 25 neki drugi su bili. Tako je. Daj mi neki tvoj neobični recept na koji si ti ponosan. Repovi, juneći, nešto tako, obrazi, to obično nešto. To ti mi volimo. Evo, vidi, sad sam se naježio. Mi ti volimo, to je takozvana ta 5/4. Znači, od podcijenjenih komada mesa mi volimo napraviti kvalitetan tanjur. Znači, tu su fileki,
škembići, obrazi, repovi. Najbolje. Crevca, pletenice neke. Ajme, ali mi to radimo opet malo, znaš, na neki light, na svoj neki, na svoj touch. Šta se traži najviše? Najviše rebarci. Rebarci? Najviše rebarci. A rebarci jer si stoku ukusna? Ja volim plečku, na primjer. Pa eto. Pa sve zavisi od ukusa do ukusa, ali eto, svi traže rebarci. Da, neko voli plavuše, neko voli... Jest. A bubrežnjak? Bubrežnjak ide i bubrežnjak ide. Što volim kada ovo leti i prska. Ja kad idem, Gurban, ja kad idem u pečenje, uvek sedem u prvi red. Tako da, posle pola sata, svako srčanje jagnjeta pada po nama, tako mi kupimo ne mrvice. Ovo ti je najbolje, vidiš. Ovo što otpadne? Ovo je najbolje, to je najbolje. Ova? To. Kad vidim ovako aranžirana pečenja, prosto mi pođe voda na usta. Sljedeći gost nam dolazi iz Splita, a to je Petar Mrđan, koji vodi konobu Marul. Evo ga još jedan gurman, još jedan gost koji je došao do Veliča ovde i to direktno iz Splita. Da. Petar, konoba Marul. Da. A Marul je? Marul smo dobili naziv po Marku Maruliću, to je otac hrvatske književnosti. Mi se nalazimo na Voćnom trgu, odnosno na trgu Marka Marulića i po tome smo dali ime restoranu 2009. godine. I to je tipična konoba? Tipična dalmatinska konoba. Aj malo pohvali se, neću ja da hvalim tvoj restoran, nego ti moraš. Ko će bolje te hvali nego ti sam? Mi smo tipična dalmatinska konoba koja se trudi u svom ovome vremenu kada je naš Split turizam sve veći i veći. Trudimo se ponuditi šta više dalmatinskih jela i da ljudi koji dođu izvanka da imaju priliku probati ta jela i vidjeti okuse neke koji su stari Spličani, stari Dalmatinci probavali, tako i tako. Znači, bitno je da nije veliki tanjir, unutra nema ništa ili malo nešto. Kod nas, mi ne radimo na sistem da imamo, mislim ne radimo. Tako se trudimo da naš obrok bude obilat, dalmatinski. Hvala ti mnogo, muzika dole traje, nemoj tu uzemo, ovo su ipak dragoceni momenti. Može, hvala ti bilo mi drago. Također. Gurbani, jagnje se u Srbiji jede od koje veka i pamti veka. Nego kad je naišao ono zlo vreme, kad su Turci bili na ovim prostorima, ovi naši da bi se dosetili, počeli su, pošto Turci uzimaju harač, ovi naši počeli da gaje svinja. Svinja i daje više i tako da bi doakali Turcima. Inače, jagnje je numero uno na ovim prostorima. Uvek bilo i bit će. Salaš kod Bobana, Gurbani, ko je gledao naše epizode, gospodina poznaje. I on je došao da veliča ovaj skup, jer je gurman. Reci mi tvoju priču, daj malo da vidimo, nismo se dugo videli. Da, nismo, prošlo je, neko vreme. Kako ti činimo situaciju prvo ovdje, pa ćemo da... Pa ništa ovo... Lepa skupina ljudi. Lepa skupina, dobro društvo, većinom su lovci, ugostitelji, svi su lovci, vinari, većinom svi lovci, da. Možda neki ima. Pa ima neki koji je vegetarijanac, ali... Tako je, da. Ali dobro ekipa, Nešo inače, u stvari ova porodica, ja ne znam kako bi to rekao, on mi je kao brat, znači, ja kod njega kao svoju kuću, on kod mene kao svoju kuću. Šta ćeš bolje? Da. Sve si rekao. Mi se družimo ovde stalno i kod mene se družimo, stalno i dolaze nam ti prijatelji razne destinacije, Crna Gora i Republika Srpska i svašta nešto. I idemo tamo i tako da... Šta se lovi ovih dana? Ovo će malo emisija kasnite, šta se lovi sad? Ovih dana kod nas se lovi divlja svinja. Da, veprovina. Jeste, veprovina, da. Biće kobasice, biće, da, kulena, biće, Bože zdravlja. Dobro, zima ide. Doćete malo da mi to, malo da kuvamo, malo da seckamo i tako dalje, da. Ova simpatična, a nadasve interesantna grupa ljudi koji imaju restorane po celoj bivšoj Jugoslaviji je jedna riznica koju trebamo da čuvamo. To je bogatstvo, oni razmenjuju svoje iskustva. To su neka stare prijateljstva, oni su većina njih sad i kućni prijatelji. Moja malenkost je upala u taj krem ljudi, gurmanski krem. I stvarno ima šta čujem. Neko pravi vino, neko pravi pršut, neko pravi sir, neko je lovac. Znači svi smo, ima i ovih što daju da pevaju i sviraju, oni su vrlo bitni.
Ekipa je super, raspoloženi, veseli. Što kaže Nebojša, niko nema ni člansku kartu, niti ga tera dolazi ovde. Oni su došli ovde jer vole da pojedu, popiju i da se druže. Na redu je dezert. Da vidimo kako to napreduje. Milijana, čuvene pritisk krofne, a ti si glavni krivac za njih. Hajde da vidimo kako. Zašto su prvo ovoliki? Koliko je to grama? Pa izlaze i do pola kilograma. Do pola kilograma? Od 400 do pola. To je za jednu osobu, to naglasimo? Da, da. Mi inače pravimo krofne velike za jednu osobu. Svaka čast, da vidimo, ajte, klasika. Posle pečenja korice mi punimo te krofne domaćim filom, nema tu puding, nema... Domaći fil, znači klasika. Da, sve su domaći. Kada ispečemo krofne, sečemo ih na pola i punimo našim domaćim filom. Kutlača za 3 čoveka ko voli slatko. Jedna kutlača i još malo više dok ne popunimo krofnu. Da se popuni ova šupljina u krofni i to je to. Gledaoci se iz prošle epizode sigurno sećaju sjajnog Zlatka Marinovića. Dobro, došao ti meni. I vas, naša, dobro. Lipi moj, kako kaže tako? Tako kod nas kažu lipi moj. Tako kažu. Drago mi je da ste to prihvatili. Tako je. Od srca, lipi moj. Pa je stvarno, pa nije loše. Rekli bi kod nas u Dalmaciji puna justa. Puna justa, jeste. A prijatelju moj dragi, prošli put smo mi pričali puno. Odemo mi tamo i di ne tribamo i di tribamo. Međutim, ti si imao jedno obećanje. Obećanje se je došlo na to da ćeš ti doći u Split. Doći ću. Gužba. Hvala, ja te držim za rič. Tu nemate. Ali da bi ja održao tvoju rič i tako dalje, pošto sam ovde... Obećao si mi. Ja tebi za tvoje obećanje nosim ovoga drvenoga od palme, kao što vidiš žira. Jednoga šampijera dok ne dođeš. Kad dođeš, čekate živi, jadranski, ja ga pečem. Prijatelji moji, ovo će večno da bude kod mene. Šampijera kad dođem poješću ga, a ovo će biti večno u srcu mom i stajaće nam da zidu i kad me neko pita od koga je to, od mog prijatelja iz Splita, Noš Tromo. Naravno, ne mogu da propustim, a da ne pročaskam sa jednim od glavnih krivaca, mojim prijateljem Miretom Kovačevićem. Miret, ti si rodonačelnik ove biće tradicije, veruj mi, jer lepa ekipa, lepa zamisao. Ovdje smo počeli ideju, završili smo je gore u jednom restoranu na Zlatiboru, kada smo dogovorili da ćemo da pokrenemo ovu, a ja kažemo sada već tradicionalnu manifestaciju. Druga, malo li je? Skup nekih gastronoma, ugostitelja, ljudi koji su velikani u ovom poslu. Obično, mislim, ajde, dogovorili smo da ćemo zvati više ljude koji su veterani već u ovom poslu, koji su iskusni u ovom poslu. Mislim da smo napravili dobru stvar, jer ipak te ljude treba ispoštovati koji imaju iskustva i koji su dugo u ovom poslu. I da čuješ nešto novo. A možemo i nešto naučimo od njih na kraju krajeva. Uvijek treba slušati stariji. Gurmani, vidjeli ste da u vinariji Kovačević je bio prvi skup ovih nesvrstanih prijatelja hrane, obožavalaca hrane. Na Zlatiboru je drugi. U najavi, kažu negde u februaru u Crnoj Gori, već u maju u Splitu. Ljudi moji, treba nam više ovakvih okupljanja. Ugostitelji sa svih strana Balkana koji se susreću da šire ljubav prema balkanskoj gastronomiji. Drage moje gurmanke i gurmani, ovom druženju je za vas došao kraj. Ja moram još da trpim, šta ćete, takav je posao. I ja ga ne volim, ali je najbolji na svetu. I još nešto, vodite računa o svom telu. Da bi mogli da budete zdravi, morate trenirati. Da bi mogli da pijete, opet mora budete jaki u treningu. Znači sve fora u treningu. I čuvajte se i vidimo se 7 dana. Neša je uspeo. Ovo je bilo na nivou onog skupa u Irigu, ako ne i bolje. Sljedeća 2 okupljenja su u februaru i maju, a ja ću biti tamo na licu mesta. Samo za vas, gledaoce. Dragi gurmani, ne zaboravite da uživate, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, kada se u centru srećem sa starim prijateljem.